Nema sumnje da je Milojko Jezdimirović iz sela Semegljevo medicinski fenomen. Njega je pre 4 decenije udario kamion i pomerio mu srce. I nećete verovati, skoro 40 godina njemu umesto na levoj srce kuca na desnoj strani. Ovaj čovek odavno bi trebao da je na onom svetu, ali nije mu suđeno. Od unutrašnjih organa u njemu su samo bubrezi na mestu, sve ostalo je upola. Čak i srce ovom starcu skoro pola veka kuca na desnoj strani, gde ga je prilikom jedne nesreće prebacio damper. Zakačio me jedan, kad smo radili onu podzemnu fabriku u Užicu, ako znate gdje je. Pribio me sa demperom, ja naišao on sa demperom, ja stao dok je mogu dalje, ne da brdo tamo ne može da se provali. I on me zakači levu stranu celu i polomio. Ja sam bio onda 3 mjeseca nepokretan u bolnici. Kad smo je primili u bolnicu, ja nisam mogao da govorim ništa. Gledaju doktor i doktorka. Doktor kaže, kad bi mogli spasiti srce, kaže, možda bi živio još 2-3 godine. A doktorka kaže, pa moramo se boriti ako mogne ikako, samo da ostane živ sad evo bar, pa koliko bilo. I, a to bilo, kažete to koliko godina od tada je. A više puta život mu je visio o koncu. Preživljavao je, kaže, i teške operacije. Ipak nikad nije osjećao strah. Pa imao apeliso žuč. Apeliso 2 put ovaj vezana creva i nogu. Nikad ja kukao nisam. Kažem ti, zakuo sam jednom Užicu. Neće da me perišu, a ne možeš ni da umreš ni da živiš. I kaže, ne smijemo, teško da preživiš. A reko, može li to u moju odgovornost da ja potpišem? Kaže, tako može, ja potpišem. Te ja perišu i ja vem, još živ. A to bilo ima 30 godina. Znam zašto se ide u bolnicu. Ja kažem njima, ja u bolnicu idem samo kad moram nešto da perišem. A tako je... To ja onako liječim sam. Čajevima, prirodnim pripravima. Moj, ja što moj. Milojko danas staračke dane provodi radeći i ne predaje se. U 91. godini seje krompir, održava plastenik, gaji ovce i kokoške. Iako mu srce već decenijama kuca, umjesto leve, na desnoj strani.